Odlaze mnogo manje nego što su odlazili ranije, ali da, taj problem postoji. Odlaze ljudi i dalje zato što postoji u zapadnim zemljama veća primanja i to će biti slučaj još neko kratko vreme, ali sad kad smo prešli 1000 evra prosečnu platu, to će biti sve manje slučaj. Lekari odlaze sve manje, medicinske sestre odlaze sve manje, oni koji su završili neku obuku u vojsci i policiji ponovo dolaze u vojsku i policiju i pod ugovorom i na različite načine zašto imamo dobre plate, a ne idu više da čuvaju ne znam koga u inostranstvu ili njihove barove i tako dalje, mnogo manje i verujem da ćemo za 2 ili 3 godine kada pređemo 1500 evra prosečnu platu uspeti da vratimo ogroman broj ljudi. Ja imam neki hotel Sofitel u Beču, u koji neretko idem. Tamo je bilo 19 Srba, sad ih je 16. Ali znam da ih još 7-8 razmišlja da se vrate nazad. Uglavnom su iz istočne Srbije. I veliki broj ljudi se vraća i još veći broj ljudi razmišlja da se vrati u zemlju. Ja ih pozivam, uskoro ćemo u okviru ovog programa 2035 donećemo poseban program za privlačenje tih ljudi. Jer njihovo iskustvo, njihovo znanje, njihova energija su nam uvek dobrodošli.